Naše područje i narednih dana biće pod uticajem vlažnog i nestabilnog vazduha sa jugozapada Evrope, u Srbiji kiše i pljuskovi s grmljavinom. Više padavina na severu i zapadu naše zemlje. Ostajemo pod uticajem toplog vazduha, iako će biti malo svežije nego prethodnih dana za 3 do 5 stepeni u većini mesta. Prvog junskog dana promenljivo oblačno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom, uglavnom posle podne i uveče. Moguće su i kratkotrajne nepogode sa većom količinom padavina i gradom. Jutarnja temperatura od 10 do 17 stepeni, najviša dnevna od 25 do 29 stepeni.